I šta sad vi kažete na ovo? Šta vas se kaže? Ne liči na ništa. Glava u torbi. Tako je. Evo ga. A šta da neko ne zna od tuda? Da, da. Evo da neko ne zna. Ajde, prolazi. Ko će sad? On ili on? Ajde, prolazi. Ko ima prvenstvo? Ovo je cirkus. Ovo je cirkus. Ajde, ajde. Sramota. Sviraj. I ovako je često? Pa nije se do sad tako desilo. Desilo se da ne radi rampa, ali ovo sa on... Prvi... Ko ima prvenstvo, mili, on ne znam. Valjda on ima prvenstvo. Pa jak je. Ne, ali vozite decu, sigurno često prelazite ovdje. Pa ne radi, on ne, ne, ovo bolje da ga nema. To ne znaš kad se ti za denar to nije zgazio. Bolje da ga nema. Više neistine nego što više. Pogledajte, svi stoje uznemereni. I ovi ljudi, i ovi ljudi odavde, i ovi od tudi. E pa videli ste direktan prenos grupe i sramota. Srpske železnice. Rupka i sramota. Pogledajte, sa svih strana. Kako beše ono, u kom svijetu živimo? Eto, to je to.